Dok su građani poslednjih godina ljuti na turističke agencije jer su letovanja do kraja jula ove godine obračunavali po gornjem kursu poslovne banke, gotovo da niko nije primetio da to isto radi i srpski hotelijeri, i to za aranžmane u Srbiji. Agencije su ovu računicu pravdale poslovanjem sa inostranim partnerima i time da gube na kursnoj razlici, ali hoteli u Srbiji nemaju nikakav razlog da cene svojih usluga prikazuju u evrima, a posebno ne da evropsku monetu mere po paprenu kursu banaka. Na mnogim internet sajtovima popularnih hotela širom Srbije, od Kopovnika, Zlatibora, Vrnjačke banje, Fruške gore, cene su izražene u evrima, uglavnom za paket aranžmane. A kada tu cenu konvertuju u dinare, kažu da računaju viši kurs poslovne banke na dan rezervacije. Kako kaže Georgi Genov, predsednik udruženja hotelskog gostinske privrede Hores, svi koji tako rade krše zakon o trgovini, a kazne su drakonske. Cena mora biti izražena u dinarima. On kaže da šalje svima cirkularno pismo da ih upozori na novi zakon o trgovini. Moraju što pre da se prilagode jer inspekcija još nije krenula u kontrolu, ali je sigurno da će uskoro i to raditi. Svakako hoteli i ugostiteljski objekti nemaju nikakvu potrebu da cene iskažu u evrima, a naročito da obračunavaju bilo koji drugi kurs osim srednjeg kursa Narodne banke Srbije da prikazivanje cene u evrima nije po zakonu, a naročito obračun po gornjem kursu poslovne banke, potvrdio je i Željko Rakić, načelnik odeljenja za trgovinu Ministarstva trgovine. Prema njegovim rečima, kada je data mogućnost turističkim agencijama da istaknu cene u evrima, to se odnosilo samo na inostrane aranžmane. U sto agencije moraju po novom zakonu o trgovini da računaju srednji kurs Narodne banke Srbije. Hoteli u Srbiji nemaju pravo to da rade. Nije mi jasno zbog čega domaći hoteli imaju istaknute cene u evrima i računaju viših kurs njihove poslovne banke. Nema nikakve logike da domaći hoteli to rade, naročito za domaće goste. Ukoliko je sajt hotela usmeren na inostrano tržište, na nekom drugom jeziku, cena može biti u drugoj valuti, ali ako sajt namenjen za domaće tržište, na srpskom jeziku mora biti opcija i u dinarima. U odnosu sa turističkim agencijama, hoteli mogu da rade kako hoće. To su ugovorne obaveze i sami ih uređuju. Ali kada je reč o potrošač u Srbiji zna se da cene moraju biti istaknute u dinarima, ali i da se računa srednji kurs Narodne banke Srbije zaključuje on. Imamo dosta problema sa ovakvim obračunom agencije koje sarađuju sa hotelima, u obavezi su da naplaćuju usluge u Srbiji po srednjem kursu, dok hoteleri to rade po višem kursu poslovne banke. Razlika u ceni ide na štetu turističkih agencija, ispričao je Aleksandar Seničić, direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija. Novi zakon o trgovini napomenje da samo turističke agencije i kar firme mogu da imaju cene iskazane u evrima i da naplaćuju po srednjem kursu Narodne banke Srbije. Svi ostali, a naročito ugostitelji, to ne mogu da rade. Poslali smo dopis u hotelijersko-ugostiteljske privrede Hores da utiče na članove hotelijera da se ponaše u skladu sa zakonom, zaključuje Seničiće.